Prvo bi bilo dobro da kažemo šta je u stvari integritet. Da pokušamo da damo neku definiciju. Kada mislimo o integritetu neke osobe, obično mislimo na njeno ponašanje. Odnosno šta ga motiviše, šta stoji iza ponašanja te osobe. To su uglavnom znači moralne vrednosti koje zastupamo, koje imamo i naš neki unutrašnji sistem vrednosti. Znači to je integritet. E sad, mislim da je najbolje pokazati i šta je integritet kroz jednu, pomenuo sam malo pre, znači ajde pornografiju ili nedozvoljene polne odnose, kroz dva biblijska lika koji su onako pojam integriteta. I ljudi će ih prepoznati u ovim nekim stvarima koje si nabrao na početku. Jedan lik je biblijski, mislim kratko ću ovo objasniti, jedan lik biblijski je Josif, koji je kao malo dete, da kažem ajde 16-17 godina, prodat kao rob u Egiptu i da je služio u onoj kući i da je gazda te kuće, Egipćanin, prepoznao njegov talenat i sve stavio u njegov autoritet. I onda imamo tu čujnu priču da se žena tog Egipćanina zagleda u njega i svaki dan vrši taj pritisak da on legne s njom u krevet i Biblija baš upravo tako kaže da je svaki dan to radila. E sad, zamislimo tog tineđera 17-18 godina, sam odvojen od porodice u svetu, u kulturi koji nikad nije ranije poznavao, znači u Egiptu, sa svim onim hiljadama bogova koje oni imaju, a on se dalje drži Boga, drži svoj integritet i totalno nezaštićen, bez podrške svoje porodice, prepušten sam sebi, ali se drži Boga, to je njegov integritet u ovoj priči, i ova žena koja ga stalno napada i konstantno stavlja to iskušenje na njega, a ona joj odgovara, pa kako mogu to da uradim kad bi zgrešio Bogu, a i tvome mužu i tako dalje i tako dalje. Znači i do sve onog događaja kada su bili sami u kući i kada ga ona uhvati za njegovu odeću i onako, ja kažem bezobrazno, unese mu se u lice i kaže lezi sam. Znači direktniji, otvoreniji, bezobrazniji poziv na seksualni odnos muškarac ne može da doživi nego taj. Međutim, zahvaljujući integritetu, zahvaljujući snazi i pouzdanju u Boga, on ostavlja tu haljinu u njenoj ruci i beži. I to mu je kasnije donalo puno nevolja, ali je pokazao svoj integritet. Znači ovde imamo taj biblijski lik dečaka 17-18 godina koji pokazuje zaista jednu snagu karaktera, vernost Bogu, sve ono što krasi pravog biblijskog muškarca. E sad, ajde da preskočimo nekoliko stranica u Bibliji pa da pogledamo knjigu o sudijama Samsona, koji je pravi mačo muškarac, kao što bih ti rekao, onako builder sa crnom, dugom, kovrđavom kosom, koji je snažan, visok, danas živi u 21. veku, sigurno bi bio popularan kod žena, privlačio bi ih svojim izgledom. I nesumljivo, i jedan i drugi su Božiji muškarci, je li tako? Da. I jedan i drugi veruju istog Boga i Bog ima plan, posebno su poseban plan sa jednim i sa drugim. I onda imamo tu priču u knjizi o sudijama kada Samson učini veliko izbavljenje u Izraelu, pobije toliko filistejaca i ta poglavlja se završi tako triumfalno da je on kao Boži sluga izbavio svoj narod i prvi stih sledećeg poglavlja kaže da je on otišao u Gat, čini mi se, i video jednu prostitutku i odmah je otišao i legao s njim. I to je integritet koji on pokazuje kada govorimo o tim stvarima. Znači, to su za mene jedno jako dobro poređenje, dva biblijska lika na koje možemo da vidimo snagu i slabost ljudskog karaktera i ljudskog integriteta.